Znači ljudi, danas mi je rođendan, 24. novembar, ali odavno ne slavim rođendane i mislim da svaki dan treba da radite ono što volite i da napravite tako da se osjećate kao da vam je rođendan, a ne da iščekujete neki dan, tako da ovo što ja radim skoro svaki dan, uživam, traje vi, tako da eto, nema potrebe ni za kakvim čestitkama, verujte mi da sam uživao. Hvala na gledanju. Vidimo se posle. Viktore, drugaši su Kevi. Yes.